Dragi gledalci, dobro jutro i dobro nam došli u ovo nedeljni jutarnji program. Dobrodošli i u prvu nedelju u junu mesecu. Već na početku meseca jun nas je podsjetio da je mesec u kome kalendarski dolazi leto. Oni srećni koji su ustali danas i koji imaju lipe u svom gradu mogu da osete miris širom Beograda, recimo i Novog Sada, a juče je bilo i kupača širom naše zemlje, a mi vas pozivamo na oprez ne samo zbog hladne vode još uvek, već i zbog jakog UV zračenja. Počnemo dakle današnju emisiju, dobro nam došli. Spremni su moje kolege, u Beogradu je Tanja, njen sagovornik iz MUP-a, koji zna što se sve noćas dešavalo u Srbiji, u Pirotu je naš Branislav, a kako će vreme biti, zna Goca. Želim svima dobro jutro. A počinjemo sa našom Tanjom, koja je beogradska reporterka za ovo jutro. Tanja, čuli smo, sinoć se dogodila teška saobraćajna nesreća na teritoriji opštine Inđija. Tri lica su izgubile život. Imamo li novih informacija o ovom događaju? Dobro jutro. Nažalost, ovaj vikend ostaće zabeležen po broju stradalih u saobraćajnim nesrećama. Jedna takva dogodila se jutros oko 4 časa u Sremskoj Mitrovici, ali više informacija reći će nam Saša Stefanović, policijski savjetnik u operativnom centru MUP-a. Dobro jutro. Kao što ste već rekli, jutros oko 4 časa na teritoriji područne policijske uprave Sremska Mitrovica dogodila se saobraćajna nezgoda, sudar putničkog vozila i motocikla. Tom prilikom od zadobijenih povreda jedno lice je preminulo po prijemu u bolnicu, dok je jedno lice zadobilo povrede i lekarska pomoć mu se ukazuje u bolnicu u Sremskoj Mitrovici. Pored ove saobraćajne nezgode, sinoć oko 20:30 dogodila se još jedna saobraćajna nezgoda na teritoriji područja policijske uprave Sremska Mitrovica. Saobraćajna nezgoda sa smrtnom posledicom, i to na teritoriji opštine Inđija na državnom putu drugog A reda koji povezuje Beograd i Novi Sad. Došlo je do sudara dva putnička vozila, pri čemu su tri lica od zadobijenih povreda preminula na licu mesta. Iskoristio bih priliku, obzirom na veliki broj lica koji su poginuli u saobraćaju nezgodi, uopšte veliki broj saobraćaja nezgoda, da apelujem na sve učesnike u saobraćaju, posebno na motocikliste, da prilagode vožnju stanju puta uslovima saobraćaja, da poštuju saobraćajne propise, jer nepoštovanje propisa ugrožavaju svoj život kao i život drugih učesnika u saobraćaju. Inače, prethodnog dana na putovima Srbije evidentirano je 129 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 37 lica teže lakše povređeno, 4 lica su izgubila život. Sa kojim informacijama raspolažete kada je reč o krivičnim delima? Prethodnog dana evidentirano je 153 krivičnih dela, od kojih je 44 sa nepoznatim izvršiocima. Teže krivičnih dela izvršena su 4 krivična dela razbojništva. Policijski službenici intenzivno rade na pronalaženju izvršioca koji su nepoznati i procesuiranju kada je reč o tim krivičnim delima sa nepoznatim izvršiocima. Da li je povećan broj požara i da li ima povređenih? Možemo reći da je uobičajen broj požara za ovo doba godine. Evidentirano je 47 požara, stradalih lica nije bilo, a takođe nije bilo ni teže povređenih lica u požari. Kakva je trenutna situacija na graničnim prelazima? Ovog jutra na graničnim prelazima nema dužeg zadržavanja, kako za putnička, tako i za teretna vozila. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje iz operativnog centra MUP-a. Mi se nešto kasnije vidimo iz urgentnog centra. Milane. Tanja, hvala i tebi, gospodinu Stefanoviću, i pozdrav za sve u operativnom centru MUP-a Srbije. Čuli smo da je teška noć bila u Srbiji kada je reč o saobraćajnim nezgodama, a kako je protekla u Pirotu i imali gužve tamo na putevima i graničnom prelazu Gradina, to pitamo našeg kolegu Branislava Jovičića koji se uživo javlja iz Pirota. Branislave, dobro jutro. Dobro jutro. Večer i noć u Pirotu protekli su prilično mirno, bez kiše, sinoć je bilo sevanja, ali nevremena na sreću nije bilo, iako je na snazi bio narandžasti meteo alarm. Međutim, pre dve noći zbog obilnih padavina i bujice oštećen je lokalni put ovde između sela Prisjan i Kamik. Na međunarodnom putu od Niša do granice sa Bugarskom u toku su radovi na izgradnji autoputa i zbog toga je saobraćaj usporen, a vozila se na nekoliko mesta preusmeravaju iz jedne u drugu saobraćajnu traku. Zbog toga se vozačima savjetuje oprezna vožnja i poštovanje postavljene signalizacije. Prema podacima policijske uprave Pirot, dogodila se samo jedna lakša saobraćajna nezgoda u kojoj nije bilo povređenih.
Kada smo kod saobraćaja, valja napomenuti da je juče u Pirotu počelo posebno obeležavanje svih pešačkih prelaza kod škola. Osim specijalne vertikalne signalizacije, pešački prelazi biće označeni i takozvanim mačim očima. Na graničnom prelazu Gradina, prema podacima carine, gužve još uvek nema. Sezona, kažu, još nije počela, a prvi veći talas tranzitnih putnika očekuje se tek posle 15. juna. Zadržavanja na Gradini su svega nekoliko minuta, tek toliko da se obave carinske formalnosti. I broj autobusa je uobičajen za ovo doba godine i za sada nema najava turističkih agencija da će eventualno zbog situacije u Makedoniji saobraćati preko Bugarske. Na carini, međutim, ističu da su spremni i za eventualno takav scenario. Toliko, Milane, za sada iz Pirota. Čujemo se nešto kasnije. Hvala Branislave na ovim informacijama. Videli smo i za Branislava da je sunčano u Pirotu, sunčano je i ovde u Beogradu. A kakva je situacija kada je reč o ostalom delu zemlje, zna naša Goca. Dobro jutro. Dobro jutro svima i od mene. I u ostalim krajevima naše zemlje je vedro, razdanilo se u Srbiji, pa se može reći da je sunčano. Magle ima u brdsko-planinskim predelima zapadne Srbije, treba biti oprezan na putevima. Temperatura je i u ovim prvim jutarnjim satima veoma prijatna, u većini mesta iznad 15 stepeni, a u glavnom gradu je najtopliji, najprijatniji sa 20 stepeni. Severni delovi kontinenta će biti danas pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, zapadna Evropa takođe. Iza naših krajeva biće oblaka. Tokom dana očekuje se promenljivo oblačno vreme, očekuju su pljuskovi sa grmljavinom, ponegde su moguće i nepogode sa gradom, duvaće u južnom Banatu povremeno jak južni vetar. Temperatura će biti oko proseka iznad prosečnih vrednosti od 27 stepeni do 31 stepen. U glavnom gradu danas slično vreme, dakle tokom dana pretežno sunčano, toplo i sparno, a tokom noći pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura u Beogradu 30 stepeni, duvaće slabi i umeren i južni vetar. Promenljivo i nestabilno prolećno vreme pratit će nas sve do srede. Od srede stiže osveženje i donosi temperaturu nižu za 5 do 8 stepeni. Dakle, preporuka je da budete oprezni danas. Ta preporuka se naročito savjetuje hroničnim bolesnicima. A bit će šanse, verujemo, da uživamo u lepom vremenu. Milane? Hoćemo, Goca, sigurno i s obzirom na to da je nedelja i da je ovako lepa, kako kažeš. Goca i Tanja i naš Branislav otvorili zajedno sa mnom ovaj jutarnji program. Hvala i vidimo se kasnije. A ako do 9 sati ostanete sa nama, vidjet ćete i sledeće. U eri društvenih mreža odvajanje laži od istine je teže nego ikada pre. Obmana i neiskrenost deo su ljudske prirode. Jutarnji program i Nacionalna geografija Srbije pitaju se zašto lažemo. Cvetanje reke Tise je redak fenomen i privlači pažnju ne samo biologa, već i turista iz celog sveta, jer se događa samo kod nas i na reci Yangtze-Yang u Kini. Nakon pola osam saznaćemo sve o tome. Ishrana dece je ključni faktor rasta i razvoja svakog deteta i u velikoj meri utiče na sve aspekte odrastanja – fizički, emotivni, socijalni i mentalni. Otkrivamo kako decu nagovoriti da i zdrava hrana može biti ukusna, a istovremeno i zanimljiva. Biti mama nije lako, pa dok su bebe male, teško je pronaći malo vremena za sebe. I za to postoji rješenje. Budite u formi i vežbajte sa svojim bebama. Kako? Vidjet ćete posle pola devet. Dobro jutro još jednom svima u studiju 3 RTS-a. Uskoro vam donosimo najvažnije naslove dnevne štampe za ovo jutro. Slušamo sada muziku za dobro jutro.